radiš, be kako se lagali, čoda, nemoj. Čekam da mu prođe donacija, neću igrati do kraja. Nemoj, čoda! Neću igrati do kraja, samo čekam da mu prođe donacija. Dobra, ajde da pobedimo barem. A ti ne lajvoješ, lajvoješ. U, Marija. Znaš ko je fora? Što je ovaj lik sa fake donacijom opet fake donirao posla Antea. I opet će da ide cela pesma. Ajde, ajde, čekamo, mi igramo za to. Toma Havk, ne može. Ne. Otomani. Otomani. Otomani, šta je to? Navio na kod. Otomani, bravo. Ajde, ima još nešto. Probaj otamanio. Jebi ga. Otomani. Je, otamanio. Ni otomanio. Ti si napisao otomanio. Otamanio. Nemoj da rigrikuj, nemoj da rigrikuj, nemoš da rigrikuj, nemamo. Imamo vremena. A ne znamo da li je otomanija postoji, nema reč. Otomani, o-to-ma-n-i, bravo. A imali smo nešto više, sigurno. A ne, umotano, nije bilo ništa više. Šta je kompjuter, ajde vidimo. Hvala Ante, brud. Otomaši, vaš. Ali ga je slomio ovaj drugi lik s fake donacijom, brat. A kako znaš da je fake? A? Kako znaš da je fake? Zato što ima fora, taj isti lik radi tu foru i to je to. Je ti leglo na wallet? Ne. Targaryen? Ne, ne. Targaryen. Samo mute, ne znam kako da je učutim, brat. Kako da skipam? Kako? Imaš na Streamlabs, moraš da otvoriš Streamlabs sajt i ideš skip alert. A gdje je to? Na aha. Streamlabs sajtu. Aha, evo ga, dobro. Dobro je. Ante Burazeru, hvala ti puno, ljubite brat. Ranjeni. Volite brat, 600 evra brat donira, ček da se mi jude. Ja nemam ništa više, znaš. Grananje, ja. Brate, kako se nisam sretio. Brate, Marija sere. Naginjanje. Ajde, tuć. Ovo je tvoja. 142. 50 puta 3 minus 9 plus 1. Ne, 50, budalo, 50 puta 3 minus 9 minus 9 plus 1. Ne možeš zagradu. 9 plus 1. 9 plus 1. Minus 1 je 9, to je 8. Plus 1! To je 10! Ne! Pa kako plus 1, to je 10? A zato što glupane, ti stavljaš zagradu, ja ti kažem bez zagrade. Što stavljaš zagradu, što komplikuješ? A da, onda će se promeniti broj. Minus 9 plus 1. Glup sam. Da sam stavio zagradu i izgubio... Alo. Alo, pobeđujemo, čekaj. Ne pobeđujemo do duše, ali... 45. 15 puta... Čekaj, imam, 25. 25. Puta otvorena zagrada. Mi se sjebo, nisi mi minus minus 5. 15 minus 5, čoda. Dobro. 15 minus, zatvorena zagrada, minus 5. Ti si tata, je, znaš? Da. To je to, stižemo je, lagani comeback. Idemo sada, ko zna zna. Je li ovo ko zna zna? Ne, nije. Nije, ovo je sova. Ovo je skočko, kara, tref. Herc, skočko, karo. Alo, završilo je, ajde, hoćemo. Čekaj, igramo slagalicu ko te jebe, brate. Ti tvoje pare, brate. Iskvarile te pare, zboriš i drugara, mrš. Šta pričam? Priključi se ovde u video. Ma, voli ga kureca. Umaši sve, brate, ova riba ne zna kada se rodila. Da, ovo ne zna kako funkcioniš ova igra. Da, bukvalo, gledo. Okej, šta ti i ja znamo? Znamo da ima jedno srce. Jedna zvezda. Opa! Ima jedna zvezda. Zvezda i tref. Zvezda i tref. Jedan tref. Zvezda, i koji znak joj fali? Ma ne, broj! Sad ne slomeno. Hoćemo ovako, krenemo. Ajmo. Jedna sova i... Ne, to, bravo. Dobro, znači sova je negde vam. Ajmo dalje. Ne, nije, ili je možda imamo pik, probaj ovako, pik. Možda je pik. Dobro. Pik. Pik. Tref. Tref. Srce. E ljudi, stigla još jedna donacija. 18. decembar 2017. Bakuta objavio sliku sa mnom. Nek pogleda na svom Insta taj datum.
Kad će baka malo... Gubimo, čuti! sad sam ga slomio, Buraz. Probaj. Ajde, probamo ovako. Ovo je dobar info što je najveće. Nije to dobar znači info. Samo pik, jel tako? Jeste. Ima samo tref. Samo pik? Pik. Ne, ja mislim ima da ima. Samo... Pik mora da ima, glej, jer sova i pik. Kapiraš? Znači pik i ovdje ima nešto. Ala. Ima srce isto. Srce a možda ošte nema pik, Buraz. Aj, sad ćemo da probamo. Glej sad. Ajde ovako, karo, pa je sad ovo, karo. Dobro. Karo. A što karo, trep. Karo? Pa nema dva kara, vidiš ovdje. Ne dva karo. Karo. Nije tref. Nije dobro, tref. Aj nešto da probam, pusti me. Nije, pa nije, vidiš da nije. Paklen. Au, šta je uradi? Nema, sad ću ga slomiti. Ja, ne znam šta je ovo. Nemam ništa, Buraz. Nemam ništa, da. Deliću, jel imaš još donacije da li imamo ovo? Nemam. A, ona je pogodila! Kako je, znaš kako je, 100%. Ma nema šanse. Ideje su to prve do 2000, koliko žena dobila Nobelu nagradu književnosti? Jeste, važno, to znamo. Hard skip, daj. Odlazak vode iz jednog jedna... dva sliva. Ajde. Dva sliva. Dva sliva, zove se... Bi! Krajstvo za konja, uzvikano na bojnom polju. Richard III. Misliš? Kako znaš to? Kako si znao? To je Google. Nisam majke, to je iz neke knjige, Buraz. Ili je to stvarno se desilo. Pozdrav poljske knjižnike sestre. Kukolađe. Ne, stvarno to sam čuo, to mi je poznato. Aaaa, Njaška i Ursula. Ursula iz Male sirene, Buraz. Koje godine zaključen verski mir u Augsburgu? Ne znam. 325. 1555. Let's go. To je jedino imalo smisla, Buraz. New York je najpre bio kolonija... New York. Holandije. Nije. Ne. Tu ti živi Čale. Jeste Holandija. Ti si tato. Nisam bio siguran, nisam imao. Ako je o stepeni po Celsiusu, koliko je po Fahrenheitu? 0 stepeni. Se po Celsiusu... Ako što znao. Jesi googlao? Googlao. Moram baš stići. Koji ga glavno muško ulogu? Imamo prljavi ples. John Travolta. Kako? Google je špičko. Gdje se nalazi fabrika BMW-a? Gdje se nalazi Stuttgart je Porsche, Hamburg ili München? Ja, 50-50 je bil. Vidio da je svi BMW vozači, pušite kurat, gledajte nugat, ajde. U kom gradu rodio pojači srpski izvorni muzike Biljana Krstić? Ne znam. Ne mogu ni da googlam čak što je najjače. Uvijeti, mene se nikom ne znači ima. Aleksandar. Ne, šta je vetropil? To me mnogo zanima. Aleksandar. Gospodarski. Nisam ni stigao. Gospodarski. A Buraz, klikni nešto, jebalo ti googlovanje! Dženadije. To nije ime, izmislili su. Dženadije, narod pobeđuje. Sava, ukrotitelj. Nije, nice try. Dobro. Ovo bi ti trebao prvi da znaš. Da, jer hoće nazovem sina sada. Damjan mi zvuči kao da je pravedan. Nice try. Govnar jebe mu vate. Momčilo je zaštitnik muškaraca. Ili pravedan. Hrabar, momčilo hrabar. Hrabar. A je, kako nije, Buraz. Čirilo i Metodije, piši. Arsenije... Bravo. Googli. Nikola... Krotitelj.
Bože, Metropir. Narod pobeđuje, to sam hteo da kažem. Ajmo dalje, Baka, imamo ga sad. Da, ovo ubijelo. Toma. Sličan Bogu. Jer ima Bogdan da povežemo s tim. Znači, Toma. Pošten. Bog umnožava, veruj, brat. Ne, ma šans. Ili pošten, blizanac. Pošten. Ili pošten. Blizanac. Ma ne mogu. Pošten! A blizanac je bilo, brate, čuti. Konstantin. Postojan, čurest, ili pobedonos. Postojan, Rima, bravo, ti si doktor. Ajmo dalje. Ovo ne postoji. Gerasim. Sličan Bogu. Pobedonosan je bilo. Mihajlo. Vojaž. Putovanje. Putovanje. Okej. Uroš. Neki. Maslina. Ne, Oliver je maslina, to znam. Ni Čifor. Što je Oliver maslina, buras? Oliver. Samo da ne ubode Josip. Nemoj da... A ne, ubode Josip i imaš je Oliver. Josip! Bog umnožava. Bog umnožava. Mislite da je to? Da. I Oliver maslina. Nice, GG. Vraćamo ga. Da, ajde sad, asocijacije. Ja, brati, imamo ceo chat, nećemo chat. Suvi. Kurac. Mislim da nije. Ma nemoj, ova zna na pamet, ovo je smurfuje, Marija. Suvi vrat. Ti si super. Vrat. Nice. Mečedonija. Ma to je previše očigledno. Kako ide Makedonac? A vrat nije. Kako Makedonac ide u... Ko je gitarista iz Skoplja, ajde brzo. Sad ću da googlaju, čim je sklonio Miš. Ko je si god? Ti si super. Jovana, napiši 9-5. A konačno, Vlatko. Što sam našao? Lebi sol. Brate, konačno tekila. Konačno tekila, čoda. Vrat tekila. Da, znaš da se tekila ono, oliže sol sa vrata i cepi tekila, znaš? Vlatko. Vlatko Stefanovski. Vlatko Stefanovski. Ne znam šta. A da ukucam cijelo... Veci ukuco Vlatko. Vlatko Stefanovski treba da se ukuca, da, do kraja. A šta je onda konačno? Selo Armada. Rijeka. Nice try. Selo Armada. Šta je ovo, buras? Brat. So i tekila. Tekila, verujem. Tekila. Gitara. Čekaj, ovo si googlovao grlo. Tekila, probaj. Gitara! Ti si tata! A što gledaš, Deliću? Tata, Delić. Nemoj da gledaš chat, bure. E, sad je fair kad smo isti poene. Sad igramo fair. Ti si onik... voda. Ne, nego biljka. Kisim. Ne. A element. Teško da je element. Element, 100%. Voda. Jebaću vam, majku! Kako si znao? A H2O, buraz! H je kiseonik. O je kiseonik, šta ja pričam? H je kiseonik. H je vodonik. Znači, H je vodonik. Šta ja pričam, buraz? Rekao sam ti voda, a što me ne slušaš, brate? A brate, nisam verovao, da ukucam konačno delfin. Ne. Može reakciju? Ne. Da. Ne. Koja voda pravi reakciju kad isparava? A, za malo. Nije. Akcija. Odnos. O, paka će sad prvi da napiše seks. Ne, da verujem. Ljudi, ne smemo da izgubimo ovo. Voda i rad. Voda, rad.
Pecanje. Au. Nema šanse. E, a zaslužili si. Zaslužio si da ti si ispišao usta jer nisi ukucao voda. Iskreno. A kako smo mogli da znamo će konačno da bude na osnovu vode površina, Buras? Iskreno. E, to nisam znao.